Želim da se zahvalim prvo časni oci, poštovani konačari iz Zorana i Nenade, svi prisutni, mogu da vas ostavim, činim se baš čisto srca, dragi prijatelji. Dolazeći ovde vidio sam veliku gužu, ali se setio ko je konačar, sve nam dobro ide kad imate pravog domaćina, ali čini mi se će sledeći godine biti još veća guža. Između dve slave kod dogodilo se dosta toga i u našim ličnim životima i u porodičnim pa i na političkoj sceni. Kako se odsetite, neki jedan lep deo opštinskog odbora Srpske napredne stranke je sada ovde pripada koalicije za Pirot. Ceo opštinski odbor, mislim da su svi došli iz SPO, jer takozir tu. Šalimo se malo, naravno. Ali su tu i svi koalicijni partneri. Ove godine smo uspostavili jednu finu i lepu saradnju i sa opštinskim odborom Srpske napredne stranke. Oni su sada sastavni deo vlasti koja vodi ovaj grad. Nadam se da će znati da daju svoj puni doprinos i njima želim dobrodošlicu, ali naravno i svim gostima, direktorima i svim drugim političkim strankama. Mi smo možda, neko kaže, dugo ili predugo, ali ja tako zaista ne bi delio ljude koji vrše vlast da li su dugo ili nisu, nego da li su još uvijek sveži, da li imaju ideje i da li dobro i kvalitetno vode vlast. Ja sam siguran da ja i moji saradnici, da smo u dobroj kondiciji i da imamo još puno ideja i da ćemo zajedno sa vama još dosta dobro učiniti za ovaj grad. Hvala vam, srećna vam slava, uživajte i vidimo se, Bože zdaj, i sledeće godine.